U štampanom izdanju imamo i naslov gde upravo ovo što pričaš, kaže predsednik Vučić, mi smo uspeli tamo gde su drugi nisu jer imamo podršku narodu. Tako je, tako je. I zato je jako važno. I tu, ja mislim da ko je juče gledao govor predsednika Vučića sinoć na otvaranju železničke stanice Prokop, da je shvatio glavnu poruku. A glavna poruka je da bi Srbija napredovala, da bi Srbija i dalje gradila i radila. Ona mora da ima čvrstu vlast koja ima ozbiljnu većinsku podršku. Jer samo takva vlast koja ne zavisi od koalicionih svađa i parasvađa, od nekakvih trulih kompromisa, može da grabi napred, da radi za sve nas. Ja neću u decembru na izborima koji će biti najteži, ja sam danas to napisao u mom tekstu, u mojej kolumni, izbori u decembru bit će najteži za Aleksandra Vučića. Ne zato što on nema politiku, ili ne zato što on nema konkretne rezultate sa kojima može da izađe pred narod i da traži novi mandat za novu vladu Srbije, ne. Nego zato što će da ovo budu prvi put izbori, zaista prvi put izbori, zaista svi na jednoga ili svi protiv jednoga. Svi će se oni udružiti, svi. Svi iz te opozicije, i žuti, i crveni, i crni, i oni kobajagi veliki Srbi, i oni najveći anti-Srbi, i ovi ekolozi lažni, i lažni četnici, i lažni ovi, i lažni oni. Svi će se udružiti, kao jedan, po naređenju tajkuna, po naređenju zapadnih centara moći, po naređenju ambasadora, po naređenju i nalogu i nekih i sa istoka, da sruše predsednika Vučića i da uruše Srbiju. Jer im ovakva Srbija ne treba. Treba slabašna Srbija. Srbija koju mogu da manipulišu. Srbija koju mogu da rade. Srbija sa kojom mogu da rade kako misle da oni treba da rade. Sjetite se kako je Srbija funkcionisala od 2000. do 2012. godine. Ljudi, pa u ta vremena Srbijom nije vladala vlada. Srbijom su vladale neke ambasade. Evo, prolazi ovde, prolazi jedan pošten čovek, moj komšija iz Vrnjačke Banje, veliki radnik, zovu ga Mića Četnik, čovek radi, evo, voza svoj motokultivator, traktor i radi, od ranog jutra radi. Dakle, ali da bismo radili, moramo da imamo čvrstu državu, a čvrsta država može da bude samo onda kada imamo i za vladajuće većina jasnu većinu naroda. Dakle, i mi ćemo na tim izborima u decembru da se opredelimo da li smo za Srbiju koja gradi, radi, gde državne, narodne, kako oni kažu, narodne, naše pare idu u puteve, idu u bolnice, idu u muzeje, idu u infrastrukturne projekte kao što je Prokop, idu u škole, idu u fakultete, idu u nove autoputeve, idu, dakle, u regionalne puteve, idu u brze saobraćajnice, u brze pruge. Da li hoćemo takvu Srbiju ili hoćemo Srbiju gde naše narodne državne pare idu u džepove tajkuna? Kad je Đilas bio na vlasti, on je u svoje džepove, dok je bio u politici, na ovaj ili onaj način, na račune svojih firmi, zvanično strpao 619 miliona evra. Zvanično. Samo ono što znamo, što je on prijavio na APR-u. A zamislite kolike su još stotine miliona, kolike su možda i milijarde ostale nevidljive. I u džepovima Đilasa i u džepovima Đilasovskih Đilasa. Onih koji su radili kao on. Dakle, to vam je ta politika i mi ćemo u decembru da glasamo između jedne i druge politike. Molim lepo, ako je većina naroda zaista za Đilasa, Mariniku, za tu politiku, ajmo da otmemo i ajmo da privatizujemo državu, molim lepo, oni će biti na vlasti. Ja sam nekako siguran da je ogromna većina naroda ipak na strani, dakle, poštene državne politike, nezavisne, suverene državne politike koja radi i gradi. Ja neću u decembru da glasam za Vučića zato što ga poznajem 30 godina. Ili zato što je on visok, ili zato što je on, ne znam, da li mi se sviđa zbog ovoga ili onoga. Ne, glasat ću zbog moje dece i zbog dece moje dece. Ja znam, čak i neki hejteri, ovi što mnogo pljuju i hejtuju u slobodno vreme, nemaju drugo šta da rade. Čak i oni kad odu na birališta, na birački dan, oni razmisle, ej, kome ja dajem budućnost Srbije u ruke? Kome ja poveravam budućnost svoje dece? Evo, ja mogu Vučko da kažem slobodno... Da li biste budućnost svoje dece dali ćuti? I zašto ne biste? Da li biste dali Mariniki? I zašto ne biste? I zašto ne biste? Da li biste Đilasu poverili neko svoje dete na čuvanje? Ja imam 6 dece. Nadam se da ću uskoro imati neku unučad. Obećava ovaj najstariji sin. Dakle, ja ću za njih da glasam kako ću da glasam. I siguran sam da će ogromna većina... I sad ovi hejteri, oni će sad ovo da skinu i seku i da kažu, a ovaj vodi kampanju, a kampanja nije počela. Pa vodi kampanju, imam pravo, pa šta? Pa šta, ne krije se, za razliku od njih ne izigravam nekakvog, ne glumatam nekakvog šatro nezavisnog ili ovakvog onakvog novinara, nego pošteno kažem svoje mišljenje. Svuda u svetu, dragi kolege,
evo i vama da kažem na kolegijumu, svuda u svetu, u Americi, u Britaniji, u Francuskoj, u Nemačkoj, u svim naprednim zapadnim demokratijama, ako o njima pričamo, normalno je da politički novinar ima stav. U Americi je sasvim normalno da neko ko radi na Fox Newsu podržava Trumpovu politiku, republikansku politiku i tako dalje. Onaj ko radi na CNN-u, on podržava politiku Hillary, Bidena i tako dalje. I tu njihovu politiku. I to se podrazumeva, samo nemoj da se zlažemo. A ovi koji u Srbiji glumataju nekakve nezavisne, profesionalne, ovakve, onakve novinare su zapravo najobičniji tajkunski plaćenici. Svi oni rade za tajkuna koji se zove Dragan Šolak. Ja nemam ništa protiv, samo nemojte lažno se predstavljati. Niste vi nikakvi nezavisni novinari. Vi ste ljudi koji radite za platu kod tajkuna Dragana Šolaka. Sad će neko da kaže, aha, vi koji sedite na kolegijumu, vi tamo radite za platu kod tajkuna mene. Ja prvo nisam tajkun, vi me znate. Drugo, ja sam novinar za razliku od njih. Ja sam novinar ceo život. A Šolak nije novinar. Đilas nije novinar. Meni ne treba, ja ne učestvujem na izborima i neću da otimam vlast. Oni hoće da otmu vlast. A što njima treba vlast? Pa da bi je privatizovali, da bi se oni lično bogatili. Ni zbog čega drugog. Ne treba njima vlast da bi bilo bolje Srbiji, da bi bilo bolje vašoj deci, moje deci. Našoj deci. Njima treba vlast samo zbog njih i samo zbog njihove dece. I to je tako i to moramo da razumemo.